Mi ćemo danas govoriti o jednoj temi koja je izuzetno aktualna ovih dana, o kojoj se govori u Srbiji, o kojoj se govori na televizijama, skoro svim, a gdje nigdje zvanično nije bila rasprava, gdje jedan pojedinac uzurpira vlast, pa bio on i predsjednik države, i razgovara o jednom problemu koji on tobože rešava na svoj način, a on je do sada rešavao sve probleme sam, na svoj način, u partijskom krugu, i svi ti problemi koje on rešio su za Srbiju katastrofalni. Jednostavno, od Briselskog sporazuma Srbija je potpuno razbijena kao država, ekonomski. A to je bio nečiji cilj. Briselski sporazum je jednostavno usvojen i on je razbio ceo sistem Srbije, uništio srpsko selo, otvorio tržišta. U Srbiju možda dođe kogod hoće, da doveze svoju robu, da prodaje, i potpuno uništio domaće proizvode. Srbija sada nema snage da se vrati domaćem proizvodu. Vučić vidi da je u Srbiji sve uništeno i zato stanovništvo beži. Beži ka Beogradu ili napušta granicu i odlazi vani. Najnovija cena šljive je 10 dinara. Da li je moguće da neko ko proizvodi šljivu, a branje po kilogramu je 10 dinara, opstane? Nije moguće. Proizvodnja mleka nije moguće opstati. Proizvodnja mesa ne postoji. Programi, projekti koje je Vučić lansirao i lagao Srbiju ovde godinama, lider u proizvodnji mesa, dolazi Tenis, 4 miliona svinja, sve se pokazalo kao bajka. Nema Tenica, nema 4 miliona svinja, sve je uništeno. Srbija je prepuna stranih proizvoda. Uđete u samoposlugu, 10 puta više hrvatskih proizvoda nego srpskih. I srpski proizvodi su 10 puta skuplji nego realno što je proizvođačka cena seljaka. Zato što je tako Vučić odlučio. I njegova partija. U Srbiji ne postoji više stranačje. Vučić ima jednu stranku koja vlada Srbijom. Ima koaliciju koja je jedna stranka, njegova stranka. Dačić ne postoji. On je krpa za potiranje. SNS je krpa koja potire sa ostalima. Ljajić ne postoji. Niko ne postoji. A foliraju se, oni su neka koalicija. Kakva koalicija? Karić. Koja je to partija Karić? Postoji Vučić, predsjedništvo i glavni odbor. Predsjedništvo je Vlada Republike Srbije. Niko više ne kaže bit će sednica Vlade Srbije. I Vlada će odlučiti to i to. Biće predsjedništvo i doneće odluku. Vučićev najuži krug, Bata Gašić, Neša Slina i ostali njih tri, Selaković, sednu i dogovore se i usmere državu u kom pravcu. Najuži krug rukovodstva seo je i odlučio. Šta je odlučio? Kud nas vodi? Gde nas je doveo, vidim. Mi sad raspravljamo u Srbiji zašto je Ramuš Haradinaj podneo ostavku. Pa Ramuš Haradinaj je Vučićev prijatelj. On je njegov koalicioni partner. On nikad ne bi bio premijer da nije bilo Srpske liste koju je predvodio Vučić. Vučić je doveo na vlast i stvorio Ramuša Haradinaja i napravio mu vladu i državu. I sada se nama žali, boli ga što mu Ramuš Haradinaj podneo ostavku. A naravno, ovi sa Srpske liste svaki dan se oglašavaju. Vučić je sprečio rat. Vučić je zaustavio rat. Za žilet je stao rat. Koji bre rat? O ratu niti odlučuje Vučić, niti Haradinaj. Zna se ko odlučuje sve ovde.
Mi nemamo državu, mi nemamo predsjednika, mi nemamo vladu, mi nemamo parlament. A Vučić pokušava da nemamo ni opoziciju. I to u velikoj meri uspeva, a ne da opoziciji da se javi da je živa. Naravno, ovu državu vodi američki ambasador sa svojim saradnicima. A nama uveče puste reklamu da smo mi svet. Mi smo važni svet. Srbija je svet. Koji svet? Postavljamo pitanje, da li smo mi suverena država? Po našem predsjedniku nismo. Predsjednik nam sad, kad je ispucao sve njegove promašaje, uništio Er Srbiju, uništio projekte, doveo nam ovde neke šivare i doveo nam neke prljave tehnologije da pravimo neke kabliće i da se igramo po Srbiji, dao ogromne pare srpske i tako dalje, razorio srpsku privredu, Srbija nema industriju, pravimo autoputeve, na autoputevima se najviše krade. Mi smo o tome predali krivične prijave. Pola grade, pola kradu. Ja sam to rekao, mnogo kradete. I to ostaje i dalje. I zato samo jure autopute. Zorana, pravimo 5 autoputa. Kome pravimo? Vranje je imalo 87.000 stanovnika pre 10 godina, a Vučić je skoro 8 godina na vlasti. Apsolutno je vlast. Danas ima 43.000 stanovnika. Pitamo se, kome pravimo? Naravno, sad je izrasao, kad je ispucao sve, kad smo primili Makrona, kad su oni suludi ljudi došli iz cele Srbije, sendvičari, aplaudirali. Čovek lepo kaže, Kosovo je nezavisno, a oni aplauz. Kao što ste i vi nezavisni. Ali vas će to boleti, ali vi ste jak narod i pregurat ćete to. A mi aplauz do besvesti. Znači oni jadni što aplaudiraju, oni nemaju gram mozga, oni ne znaju šta aplaudiraju, oni ne znaju ništa. Dovezeni iz Surdulice, Vladičinog Hana, dovezeni, Boga pitaju odakle, iz Prijepolja autobusi skupili i onaj im dirigent kaže aplauz, oni aplauz, to košta toliko. Zastava maši, oni mašu, kraj. Pravimo feštu Makronu, koji nam je rekao surovu istinu, koja potpuno razara Srbiju. I on nam je u lice rekao na Kalemegdanu, Vučić kao se kapesa pored njega i samo će kriveli i daje osmehe. On se zaljubio u Makrona, ja sam imao utisak. Da je on mnogo zaljubio u Makrona. Vezao se. Kao i u Rama, ja se sjećam, kad je prvi put on se sreo s Ramom, pa to iz oči ona ljubav, kim ti, vri. Vučić, bre, čovjek nije normalan. On nam priča sad o nekoj Balkanskoj uniji. O Balkanskoj uniji on sad izlazi sa njegovim velikim projektom. Šta je Balkanska unija? Da mi sedimo sa Makedoncima, sa Zajevom, sa Kosovom, sa Albanijom, Crnom Gorom i BiH. I šta ćemo u tom brlogu? Pa tako su nas uvodili u taj brlog i videlo se kako smo prošli. Posle nekoliko desetina godina. Treba tu da nas potpuno neutrališu kao državu. Vučić ne zna da napravi Srbiju suverenu državu koja će biti prava država srpskog naroda i ostalih naroda koji žive na ovom prostoru. On ne ume da stvori državu. A šta treba nama? Država. A da bi napravio državu, mora da imamo državnika. Vučić nije državnik. On je ona politička, kalkulantska protujica jedna. Malo kad Merkelove, malo kad Makrona. Pa on za 8 godina nije uspeo da dođe do State Departmenta. Nije uspeo da dođe do
Predsjednik Amerike nije uspeo da dođe do nijedne važne ličnosti da se sretne. Dođu ovi što ga očerupaju, pokupe, ubace posla. Naravno, došao i Macron da uzme metro da radi, a i Kinezima smo obećali, pa smo zagužvali, dali aerodrom, dali banke. U ovoj državi se ne zna ko pije, ko plaća. I ova Srbija neće dozvoliti takvu politiku. Hoćemo predsjednika koji će da definiše poziciju Srbije u ovom momentu. Koji će da definiše spoljnu politiku države. Koji će da odredi jasno i glasno smernice, kud idemo, ko su nam prijatelji, s kim trgujemo, s kim sarađujemo, da otvori vrata gdje su otvorena, samo treba da kucne. A on ide tamo gdje je zaključano sa 6 brava, lupa, a oni ne otvaraju i hvali se sa tim. Ovo je bruka Srbije. Gde se mi danas nalazimo kao država, šta radimo, kakve fabričice pravimo, kako sami sebe uništavamo, kako zemlju prodajemo i rasprodajemo u bescenje, šta je sa PKB-om, šta je sa tim velikim projektima, fabriku po fabriku, čitave gradove prodajemo. Hoće li šta ostati od ove Srbije? Boga mi, ne vidim. Ne vidim ako se ovo nastavi. I zato ozbiljno mora da razmišljamo. Sa parlamentarnim izborima mora da idu i predsjednički izbori. Vučić nije sposoban da vodi državu. 8 godina je jahao ovu državu, oterao od sebe sve što nije htelo da mu se klanja, da bude ponizno. Ja sam to primetio pre izvesnog broja godina. I rekao, ovo ne vodi nigde. Da se sećate. I zato sam izašao iz vlade. I svaki častan čovek iz te koalicije treba da izađe. Nemoj, Dačiću, da se praviš da ne znaš ništa. Vidiš ti gde ovo sve vodi. Vidiš ti kud ovo ide. I sediš tamo sa 2-3 ministra koja niko ne pita ništa. Šta se pitaš ti i tvoji ministri? Ništa. Dobili se neki svoj segment, ugiškali se tu i ćutite. Muko jedna, da ti daje mikrofon da pevaš, gdje dalje pravi od tebe bre budalu. Budalu od tebe pravi, čoveče. Brukaš i partiju i ljude koji su u stranci. Prvi put ti se obraćam, jer brukaš i mene. Ja sam Srbin ovde koji se borio za ovu Srbiju. I činio sve da se napravi nešto od ove države. Ti je danas brukaš, blatiš, jer sediš pored i ćutiš. I ti, Tomislave Nikoliću, brukaš Srbiju. Obruko si je, pobego si, ugiško se sa prijateljima, ugiljo sinove, namestio sve gde treba i ćutiš i kuliraš. A nas iz zona te podržimo da uradimo nešto s ovom Srbijom. Šta ti je danas sa Šumadijom, Tomislave? Ne postoji. U tvoju bajčetinu ne možeš da dođeš ni volovskim kolima. To si ti učinio. To crkvu što si napravio, nije to ništa. Imaš još da praviš i da se kaješ. Jer si poveo Srbiju i ostavio je na vetrometini da je rastrgnu neki ljudi koje mi nismo znali ni ko su, ni šta su, ni odakle su. Izronila je neka Brnabićka, izronio neki Đorđević, izronio neki tamo Vulin i ostali. I ovo sve puca, raspada se po svim šavovima. Pričamo izvoz, Fiat. Što ne radi Fiat? Što je bio lopovluk oko nabavke vozila? Preko koga ste nabavili vozila za vladu i državne organe? Ko je firma koja je nabavila? Sram vas bilo. Sve se zna.
Zašto poništavate regularne tendere i ugovarate poslove bez tendera po duplo većoj ceni? Ko vas je to učio? I zato ćete veoma brzo odgovarati. Građani Srbije, shvatite da će Srbija nestati i raspasti se sa ovom ekipom. Kakva Balkanska unija, unija Zapadnog Balkana, Makron je rekao, Merkelova podržala. Mi hoćemo Srbiju jaku, da znamo gde su nam granice. Kosovo je prinudno okupirano, privremeno i pod okupacijom je. I nek ostane pod okupacijom, oslobodit ćemo ga mi kad tad. Biće prilike. Neće ovo vladati večno. A vi kupite te svoje pedere i lezbejke, idite negde gde vam je mesto. Lečite se bre. Pustite Srbiju da radi svoj posao, da živi i radi i da bude neko i nešto što je i nekad bila. A ne sedite i klimate glavom i slušate, primate neke ambasadore koji vam diriguju, vode vam države, sram vas bilo. Čadež vam vodi privrednu komoru, pa ja mu nego dao kokošinjac da vodi. Pogledajte ga, da li vi razumete? Pogledajte ga malo u oči. Doveli ste onoga, raspada vam se Srbija, porušeni mostovi, porušeno sve ovo od poplava malih koje su bile, raznešeni putevi, reke. Marko Blagojević mora na to mesto i njegov dečko je naložio da Marko Blagojević mora da zauzme poziciju da vodi investicije u Srbiji. Moj Vučiću, moj Vučiću. Pa mi bre vas, pedere, ovde plaćamo, uništište nam državu, pojedoste nam državu. Da bi vašu zadnjicu namirili. Ne damo Srbiju. I nova Srbija je ne da, i ja je ne dam, i borit ćemo se za Srbiju, i vas ćemo smestiti gde vam je mesto. Hvala.